Bojom na nekulturu naziv je projekat udruženja Supergrađanin. Rezultat je mural koji je oslikao niški umetnik Ešto Kurtić. Napokon se nešto desilo u ovom gradu, što je dobro za decu, jer je ovo ovde mesto poznato kao mračan kutak, a to je dečije mesto, dečija narodna biblioteka, tako da mislim da smo im ulepšali detinjstvo. Ovo za nas predstavlja jedan putokaz i poziv u biblioteku, u mesto gde se ljubavlju deca podstiču na čitanje i gde se populariše knjiga i biblioteka, naravno. Projekat je finansiralo Ministarstvo omladine i sporta sa 58.000 dinara. Nadamo se da će ovo biti podstrek nekim drugim organizacijama, kako vladinim, tako i privatnim, nevladinim, da preduzmu neke nove akcije kako bi se ovde rešili i ostali problemi. Možda neko okreći hol da promeni vrata, stolariju i šta je sve već potrebno. Prema rezultatima konkursa Mladi su zakon, osim uređenja dečije biblioteke na području Nišavskog okruga, postavit će se i teretana u Nišu, sportski tereni za odbojku na pesku u Merošini, a u planu su i edukacije o značaju tolerancije. Od ukupno 28 predloga, nadležna komisija izabrala je 10 projekata koje finansira Ministarstvo omladine i sporta.